Ja sam učestvovala u takmičenju šaha i kviza znanja. Nažalost, kvizu znanja nismo prošli dalje ni u šahu, zato što je bila jaka konkurencija, hvali smo se za dečacima koji izvrsno igraju šah. Što se tiče drugih takmičenja, učestvovali smo u takmičenju iz sporta gde je bilo pitanje u stolni tenis. Prošla smo u drugi krug, međutim u drugom krugu smo ispale. Ponovo zbog jake konkurencije, jer smo, jel te, mi devojke, oni su momci i onda su malo bili jači na neki način. I što se tiče drugih sportova nismo učestvovali, zbog manjka, da kažem, učesnika koji smo otišli na Kšijadi, ali mislim da će naredne godine više učesnika biti, tako da ćemo učestvovati i u drugim sportovima.